Jest, on je nastao kao nekakva ideja da se popuni neki termini kad imamo neku malu pauzu, što se pokazalo evo jednom veoma, veoma zabavnom onaj manifestacijom, onaj punom energije i skakanja, navijanja, tako da onaj očekujemo i ove godine. Prošle godine smo imali 8 ekipa, 4 medijske kuće su imale po 2 ekipe, nekih 30 do 35 ljudi. Tako da onaj, bilo je veoma zabavno, napeto i evo, nadamo se da će i ove godine rivalstvo se nastaviti. Počinje 12.3. nedjelja, tako da onaj, eto, vikend se provede u temperamentnom načinu opuštanja. I evo, očekujemo ove godine, neke će se ekipe sigurno željeti revanširati, pa ćemo vidjeti.